Dobro jutro, koleze. Da li se čujemo? Dobro jutro, Fičko, čujemo se, dobri moj, kako si nam? Jao, Bože, gospode, odakle on izlazi? Dobro jutro, kolege. Iz fontane, donosiš sreću ljudima. Kakav izlazak, vrati, iz fontane. Izašao sam pre 36 godine iz jedne fontane, a sad izlazim iz druge. Bože, je li moguće ovo? Dečko, fontana di crevi, kako si? Imam jednu pjesmicu, posetio bi je nekom, vi pogodite kome. Ajde. Fontana. Ali lep ovaj svet, vodit ću te na koncert. Na koncertu neko peva, dok napolju grmi seva. Seva, seva, e pa šta je, oliže mi Savin jadac. Ja ne znam, kolege, evo jedan aplauz. Evo, jedan aplauz za tebe, to je to bravo, samo jedan. Bravo, bravo, bravo. Ali mogu ti reći, ovo je jedan najboljih rima koji si ikad smislio, tako da sam donekle ponosan sve, naravno, ovaj posljednji deo koji je kriminalan. Ali kolega, Savin je se ušinuo, imaj malo obzira. Znam, čuo sam da je Savin, Savin se učlanio u navijačku grupu Invalidi Voždovac. Tako da bit će jači za još jednog člana. Kad te dovate Invalidi Voždovac, ću se smijem. Vreme obećava, mogu da vam priznam, nije toliko hladno, ali zima. Gužva je na sve strane, jedno smo se probili ovde da se Đole nije pobio dva put ovde na autokomadi i mislim da bi još bili tamo. Tako da evo, stigli smo živi i zdravi, spremni smo, morni smo za kviz Ja tebi, ti meni, gdje ćemo deliti poklone, jel te, od našeg prijatelja Laptop centra. A o čemu se tačno radi, možete vi, poštovani gledalci, da vidite na laptopcentar.rs, da vidite šta oni nude, pošto su oni ove godine bazirali na online prodaju, tako da je sve na tome. Idemo vamo ili vamo, ne znam ja evo šta ću da vidim, ali mislim ćemo ići na zeleni venac. Tako da ako neko gleda, ako neko ima nekom zelenom vencu, nek mu obrati pažnju, nemojte da bežite, poštovani gledalci, zato što možete da osvojite vredne poklone. Aj, čao, zdravo!